Mabić, isti polomer, isti poluprečnik. Tu. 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 Teraz prenášame tetivy, prenosimo tetive, túto, prvú, tu, druhú tetivu, tu. Tu bi trebalo ove tačke da idu do kraja i da merimo do kraja. I tu ova tačka do kraja da se meri do kraja. Na toto tu ma bić presnje dlhvo. Ako aj tato, tu mi vorečo Adam Behalo, nagviđen ću je dobro da vidimo. E, ovako još jedno. Znači, tu. Ešće raz nagviđen ću sam dobro, nisam dobro. Ja da tu mala bić. Tak počel to sam mala bić, voleđe. Ak sa mi nje pomiklo, a si že sa pomiklo. Ešće raz. Evo ga, tu. Aj teraz len čaham. Znači samo povučemo polu prave. Jednu. Prvi uhov. Aj drugi. Evo ga. Ovo mogu i isprekidano, ali ovaj neće isprekidano. Aj drugu, toto drugo čo sam njehi bil. Tu bi malo bić. Tak, ako je ovo neki ugao alfa, a ovo neki ugao beta, tak toto je sučet, zbir alfa plus beta. Odakle, znamena otkijel pokijavi mi je alfa plus beta, no s ćato sam začao, a tu sam zakončio. Znači tu sam završio, pa taj ugao njegovi kraci su ovaj krak i ovaj ovde krak i to mi je zbir uglova. To je sučet uglov alfa beta.